Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo da rešavamo diferencijalnu jednačinu drugog reda primjenom metode varijacije parametara. Znači, ako imamo neku diferencijalnu jednačinu drugog reda y sekundum plus py prim plus q y da je jednako r od x, znači, kod ove jednačine prvo nađemo njeno homogeno rešenje, ono će biti u 1 od x plus u 2 od x, dakle dva nezavisna realna različita rešenja koja zavise od x, a kasnije tražimo partikularne rešenja. Partikularne rešenja tražimo u obliku v1 od x puta u1 od x i plus v2 od x puta u2 od x. E sad, iako ovdje znamo čemu je jednako u1 i u2, ne znamo čemu je jednako v1 i v2, ali v1 možemo da nađemo Kramerovom metodom. Gore ćemo imati determinantu 0 u2 r od x u2 prim, dole ćemo imati determinantu u1 u2 u1 prim u2 prim. Ova donja determinanta se naziva determinanta Vronskijan. Slično tome možemo da nađemo i čemu je jednako v2 prim. Opet Kramerovom metodom to će biti determinanta, gore će biti u1 nula, u1 prim r od x, a dole ćemo imati Vronskijan, dakle i u1 u2, u1 prim u2 prim. Ajmo da rešimo jedan zadatak ovom metodom, y sekundum plus 4y da je jednako 1 kroz kosinus x. Ajmo prvo da rešimo homogenu jednačinu, dakle imat ćemo y sekundum plus 4y da je jednako nuli, odnosno nađemo sad karakterističnu njenu jednačinu odgovarajuću lambda na kvadrat plus 4 da je jednako nuli, odnosno lambda na kvadrat će biti jednako minus 4, sad to kad korenujemo lambda će biti jednako plus minus koren iz minus 4, lambda 1, 2 će biti jednako plus minus 2i. I mi znamo kod diferencijalnih jednačina drugog reda, ako dobijemo ovako kompleksna rešenja koja su u obliku a plus minus i b, da možemo da nađemo homogena rešenje takve jednačine kao e na lambda x puta c1 kosinus beta x plus c2 sinus beta x. Ovdje imamo situaciju da će lambda biti jednako nuli, a beta će biti jednako 2. Dakle, homogeno rešenje naše jednačine će biti jednako, umjesto lambda pišemo nulu, to će biti 1 nulti, dakle nema potrebe da se piše, i ostaće nam da je to c1 kosinus, umjesto beta pišemo 2, znači bit će c1 kosinus 2x plus c2 sinus 2x. I onda uzmemo za ovo prvo, da nam je u1 od x, a za ovo drugo uzmemo da je u2 od x. E sad kad smo dobili, dakle, da je u1 od x jednako kosinus 2x i u2 od x da je jednako sinus 2x, potrebno je da nađemo izvode, pošto ćemo koristiti ovdje izvode, dakle čemu jednako u1 prim od x, to će biti jednako izvodu od kosinus 2x. Izvod od kosinus 2x je minus sinus 2x i puta izvod od 2x, izvod od 2x je 2, dakle to će biti minus 2 sinus 2x. Onda tražimo u2 od x, to će biti jednako izvod od sinus 2x je kosinus 2x i puta izvod od 2x, izvod od 2x je 2. Ajmo sada da vidimo čemu je jednako r od x. R od x će biti jednako u našoj jednačini 1 kroz kosinus x. Ajmo da nađemo Vronskijan, ovu determinantu, dakle ona će biti jednaka u1 u2 u1 prim u2 prim. To će dalje biti jednako kosinus 2x sinus 2x, a dole ćemo imati minus 2 sinus 2x 2 kosinus 2x. To je dalje jednako, množimo ova 2 pa minus ova 2. Dakle, imat ćemo 2 kosinus 2x puta kosinus 2x, to će biti kosinus na kvadrat 2x, onda ćemo imati minus, i ovaj minus ovdje će dati plus, 2 puta sinus 2x puta sinus 2x, to je sinus na kvadrat od 2x. Dvojku izvučemo ispred zagradu, zagradi će nam ostati sinus 2x plus kosinus na kvadrat 2x, a to će biti jednako
ovo sinus na kvadrat od 2x plus kosinus na kvadrat od 2x je jednako 1, pa 2 puta 1 je 2. Dakle, dobijamo da je vronski 1 jednak 2. I ajmo sada da nađemo čemu će meni biti jednako v1 prim. V1 prim će biti jednako dole umjesto determinante vronski 1 pišemo dvojku, pošto smo dobili da je to jednako 2, a gore imamo nulu. U 2 nam je sinus 2x, r od x je 1 kroz kosinus x i imamo da je u 2 prim 2 kosinus 2x. Dakle, to je dalje jednako, kad množimo ovdje 0 puta 2 kosinus 2x, to je 0, pa će nam ostati samo ovo minus sinus 2x, da množimo sa 1 kroz kosinus x i sve to kroz 2. To je dalje jednako. Ovo kao da imamo neki, ajmo, radit ćemo postupno. Minus sinus 2x, to je minus 2 sinus x kosinus x po formuli za sinus dvostrukog ugla kroz kosinus x pa kroz 2. Tu dvojku možemo napišemo da je 2 kroz 1, pa pomnožimo dvojni razlomak spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji s unutrašnjim. Gore će nam ostati minus 2 sinus x kosinus x, a dole imamo 2 kosinus x, pa skratimo kosinus x i kosinus x i dvojku i dvojku i ostaće nam da je to minus sinus x. Dakle, imamo da je v1 prim jednako minus sinus x. Ajmo da nađemo čemu je jednako v2 prim. v2 prim će biti jednako, dole imamo determinantu vronski 1, to je 2, a gore imamo u1 i 0, u1 je kosinus 2x i 0, onda imamo u1 prim, to je minus 2 sinus 2x i r od x je 1 kroz kosinus x. Trebala mi je malo veća zagrada. I onda sad ovo množimo, dakle gore imamo dvojku, a gore imamo kosinus 2x puta 1 kroz kosinus x, pa sve to kroz 2. Ovu dvojku možemo napišemo kao 2 kroz 1 i dobijemo dvojni razlomak koji kad izmnožimo dobijemo kosinus od 2x gore, a dole 2 kosinus x. Sad to može da se uradi na više načina, može ovo kosinus 2x da se predstavi kao recimo kosinus na kvadrat x minus sinus na kvadrat x pa kroz 2 kosinus x i onda to se razdvoji na dva razlomka, ovo će biti prvi razlomak. Kod tog prvog razlomka mogu skratim kvadrat i kosinus i ostaće da je to kosinus od x kroz 2, a drugi razlomak ćemo imati da je minus sinus na kvadrat x kroz 2 kosinus x. To je sada dalje jednako kosinus x kroz 2 minus sinus na kvadrat x, možemo napišemo kao recimo 1 minus kosinus na kvadrat x pa kroz 2 kosinus x. To je dalje jednako, opet i ovo možemo da razdvojimo na dva razlomka. Ovo prepisujemo kosinus x sa 2, ovaj prvi razlomak će biti minus 1 kroz 2 kosinus x, a drugi razlomak će biti ovaj minus i ovaj minus je plus. Skratimo ovaj kvadrat kod kosinusa i skratimo kosinus, dobit ćemo kosinus x pa kroz 2. Onda sad to saberemo kosinus x pola i kosinus x pola je kosinus x i ovdje imamo minus 1 polovina 1 kroz kosinus x. Ovo 1 kroz kosinus x možete pišiti kao sekans od x, sve jedno je. Dakle, to je v2 prim. I sad je potrebno da nađemo čemu jednako, recimo, v1. v1 će biti jednako integralu od minus sinus x dx. Ovaj minus možemo da izbacimo ispred i to će biti jednako minus. Integral od sinus x je minus kosinus x, dakle minus i minus će dati plus i dobit ćemo da je to jednako plus kosinus x. A v2 dobijemo kao integral od ovog v2 prim dx, znači to će biti integral od kosinus x minus 1 polovina puta 1 kroz kosinus x dx. Sad to razdvojimo na dva integrala, prvi će biti integral od kosinus x dx, to je tablični, minus 1 polovina integral od 1 kroz kosinus x dx. To je dalje jednako, integral od kosinus x je sinus x, minus 1 polovina, a ovaj integral
za njega postoji dosta, da kažem, poznata formula, a to je dobro da je znate na pamet. To će biti, ovaj integral je ln od apsolutne vrednosti od 1 kroz kosinus x plus tangens x. I sad je potrebno da dobijemo partikularno rješenje. Dakle, partikularno rješenje dobijemo po formuli v1 od x. v1 je kosinus x puta u1 od x. u1 od x je kosinus 2x. Pa onda imamo plus v2 od x. v2 od x je sinus x minus 1 polovina ln od 1 kroz kosinus x i plus tangens od x i puta u2, u2 nam je sinus 2x. I sad je to potrebno da nađemo opšte rešenje tako što ćemo sabrati homogeno i partikularno. E sad, kod homogenog ja ovdje imam 2x, imam 2x, pa to kosinus 2x i kosinus 2x mogu zajedničko da izbacim ispred zagrade, a u zagradi će ostati ovo c1 plus kosinus x. Zajedničko je kosinus 2x za ovaj prvi u partikularnoj sabirak i za ovaj prvi u homogenoj. Znači, kosinus 2x im je zajednički, pa smo ga izvukli. Plus, a za drugi deo homogeni partikularne zajedničko sinus 2x, pa možemo da izvučemo, u zagradi će ostati c2 plus sinus x minus 1 polovina ln od 1 kroz kosinus x plus tangens x, sve tu u apsolutnoj zagradi, zatvorena zagrada i puta sinus 2x. I to je opšte rešenje ove naše diferencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.